Pevaj tog Klipana! Pevaj ti sama! Menjaj lokal. Opet ova kobila! Konj mi kaže pa se i ne ljutim. Opet! Zagleda se majko u devojku malu, najlepša je ona u celome kraju. No skoro je bila devojčica mala, još do momka nije ono zaigrala. No skoro je bila devojčica mala, još do momka nije ono zaigrala. Eno ga čore novinar, idem da desim da nešto napiše za tebe. Pevaj malo sam. Zdravo, pa di si ti, a? Šta piješ, duškice? Ništa, hvala. Slušaj da ja tebe častim, a? Pićo, jednu manastirku za čore. Da gledam oči tvoje divne i da ljubim usne slatke te, neko stanu večne uspomene, neka naša ljubav ne uvene, neko stanu večne uspomene, neka naša ljubav ne uvene. Upi me provincija. Govorim 3 jezika, ali s kim ovdje da pričam? Moj urednik do juče čuo ovce, a šta vredi partijac, napreduje. Ljubim samo tebe i da budem uvek s tobom ja, jer bez tebe ja sam samo tuga. Pratiš, turneja pare deli. Svi smo mi nadrljali, a on obožava da peva. Ode mi. Pomozi mu, majke. Ja? Objavi sliku, članak ili tako nešto, napiši naslov. Poznat širom zemlje. Čini mi to, majke. Od tebe važno. Inače ne bi. Pun mi organ tih mladih talenata. Da se nađemo sutra. Pročitaj članak pre nego što ga pustim u stanu. Kod mene, oko 5. Jer bez tebe ja sam